Evo, i sami ste rekli da ste na neki način proširili nadležnosti na škole, na bolnice, da se radi obnova i tih objekata, pa neko će reći da se to radi kao neka vrsta konstantnog marketinga, da kažem, vladajuće strukture i partije na vlasti. Kako vi to vidite i takve vrste ocena? Ne vidim kao marketing nešto što podrazumeva obnovu škola, što podrazumeva obnovu domova zdravlja, ambulanti, institucija javnog zdravstva koje su u nadležnosti Republike, obnovu domova za brigu o deci, domova za brigu o starima. To prosto ne mogu da smatram marketingom ni na koji način. Učiniti školu funkcionalnijom, učiniti je energetski efikasnom, učiniti je bezbednijom za decu koju tu školu pohađaju, zapravo bitno unapređuje život na lokalnom nivou. I smatram da je ulaganje, svako ulaganje u škole, u zdravstvo, u socijalnu zaštitu, prosto neophodnost u jednom društvu i u jednoj državi. Pa čak i kad to podrazumeva česte obilaske radova premijerke, predsednika Vučića, mislite da je to neophodno? Da li su neophodni radovi ili da li su neophodni obilasci? Obilasci. Nisu neophodni, ali ja mislim da je to jedna vrlo ustaljena praksa bilo gde u svetu, pa i kod nas.